Pratite Budilicu, jutarnji program regionalne televizije Bor. A motoklub Easy Riders organizuje večeras humanitarni koncert za decu bez roditelja, kako bi se prikupile stvari i sredstva za novogodišnje paketiće. Ovo nije jedina humanitarna akcija motokluba. Propratili smo i prethodne, kao i akciju dobrovoljnog davanja krvi. O dosadašnjim akcijama, radu kluba i budućim planovima ovog jutra razgovaramo sa Milošem Pančićem, predsjednikom motokluba Easy Riders, i Markom Mirićem, članom motokluba. Dobro jutro i dobrodošli u Budilicu. Hvala što ste došli i ustali ovako rano. Da. Prvo da vas pohvalim ovako javno za sve humanitarne akcije koje ste do sada organizovali, a ima ih, i o tome ćemo između ostalog ovog jutra, a onda i da najavimo večerašnji humanitarni koncert. Tako je. Znači, motoklub Easy Riders godinama unazad se trudi da koliko god može da izađu u susret svakom pogledu, svakom humanitarnom gestu koje je moguće s naše strane i koje su ljudi voljni da prihvate sa naše strane, prvi pre svega. Tako da trudimo se, eto, prekjuče smo se skupili ceo klub, što se kaže, sa teritorije Bora. Članovi, simpatizeri i budući članovi kluba su došli u velikom broju, dali smo krv. To radimo u principu svake godine, više puta godišnje, a i naravno po potrebi kad je nekom namenski potrebno davanje krvi, mi smo uvek tu. I za bilo koje druge stvari koje treba ljudima da pomognemo i ako treba da pomognemo. Klub kao klub inače postoji od 1992. godine, mi smo tu na teritoriji Srbije od 1992. godine, trudimo se i trudit ćemo se da ostanemo to što jesmo, jer prvenstveno mi smo ljubitelji motora, motociklizma i vožnje motorima i time se uglavnom i bavimo. Sad ne znam šta bi još mogu da pomenem u vezi kluba. Koliko članova broji klub? Sasvim dovoljno. Jesu li to sve stalni članovi ili se umeđu vremenu neko priključi ili neko izađe iz kluba ili kako? To je sad malo drugačija priča, nije to baš tako kod nas. Znači, potreban je dug vremenski period da bi postao neko punopravni član, kao što je Marko u klubu, da bi on imao svoje, da kajemo, i privilegije i šta bi već mogo tu ovo. Tako da sve se to u principu zasniva na jednom vremenskom periodu da bi on čovjek se uklopio u sve to, naravno da. Ko dođe u klub, tu je. Ko hoće, dobrodošao je, a onda treba i da pokaže da dovoljno voli i želi. Naravno, da kod nas je sve u principu na dobrovoljnoj bazi, znači ništa nije da mi nekog sada vrbujemo ili tražimo ili jurimo ili ne znam ja šta, ko smatra da može i smatra da se uklapa u tu našu priču koja je u principu takva da je to jedna iz filozofije života na neki način koju mi živimo, on je dobrodošao naravno. Potreban je dug vremenski period da bi se to prvenstveno sa njegove strane da bi on čovjek shvatio da li se uklapa u to, a onda smo tu naravno ja i svi moji članovi braća, to jest koji odlučujemo o tome nadalje. Da, i kao što sam u samoj najavi rekla, osim što volite motore i vožnju, vi ste dobri ljudi. Hvala. Da, pa čim volite da se bavite i stalno organizujete neke humanitarne akcije, svi smo svedoci toga, i da najavimo večerašnji humanitarni koncert. Šta se dešava, kad, gde? Pa večeras, znači, organizujemo u prostorima motokluba Easy Riders, dobro poznate prostore u gradu, to je ulica Kralja Petra I bez broja, preko puta nove tržnice. Došli smo na ideju da, u saradnji sa mesnom zajednicom Mladost, da organizujemo taj humani koncert gde će se sva sredstva koje se prikupe, znači uključujući novac, igračke, garderobu, sve, jer su se stvarno puno ljudi iz Bora javili da bi doneli, čak su se i neke deca javila da bi doneli igračke koje nisu potrebne, pa ne znam, meni su se javili neke gospođe koje kažu da imaju puno te garderobe, rekao su, naravno, nema problema. Sve to što se prikupi večeras, ideje da to ide, da se usmeri za decu bez roditelja. Prvenstveno za njihove paketiće, da im eto malo lepšamo ove praznike koje idu. To je to prvenstveno, vidjet ćemo. Znači, to je što se toga večeras tiče. Svirka kreće u 22 i trajeće, nadam se, možda do jedan bi trebalo, možda i malo produžimo, ajde, ako zavisi od toga kako će interesovanje ljudi biti, kao i što će tokom celog dana danas biti ta kutija tamo i svako ko hoće može da dođe da donese sve, znači od 9 sati može bilo ko da dođe u prostorije kluba, da ostavi ko šta želi, ko želi da učestvuje svemu tome. Opet kažem, sve na dobrovoljnoj bazi, niko nikom ništa ne tera. Da. To je to. Kako je prošla ova akcija dobrovoljnog davanja krvi? Pa, u suštini, odlično. Mi smo uvek tu da pomognemo nekom. Da, a što se tiče prethodnih akcija koje ste organizovali, kažem, bilo ih je dosta da izdvojimo neke. Kakav je odziv uopšte tada bio ljudi? Pa u suštini ljudi imaju volju da pomognu drugima. To je lepo. Jer svaki put kada nekom stavite osmeh na lice ili pomognete mu u nečemu, to je jedan uspešan dan.
Naravno, naravno. Verovatno ljudima je možda potrebno, potreba neko kao što ste vi da eto, organizuje takvu neku akciju i da im, da ih podsjeti da njihovo malo nekome mnogo znači. Da. Da. I da ponovim, kažem, još neke od akcija koje ste imali do sada. Pa bilo je svega i svačega, uglavnom smo to tako što se davanje, mi smo u principu svi dobrovoljni davaoci krvi, to nam je nešto i ono što se kaže redovno, bez nekih ovako nekih velikih organizacija, svako od nas barem jednom u 3 mjeseca da krv, ali kažem, pred novu godinu se mi skupimo onako što se kaže svi, jer smo uglavnom svi tu. Da, to je bilo baš pohvaljena akcija, jer pred praznike uvek je neophodno, eto, te neke zalihe krvi da se... Eto, imali smo, recimo, ovoj godini nije prošlo, u 2013. godini organizovali smo onaj koncert što je bio na onom velikom parkingu, ono Rock and Bore. Eto, tu smo se trudili da pomognemo ovim borskim demo bendovima, da ih promovišemo, jer, kažem, u principu, u Boru, verovali ili ne, postoji 12 benda, rock benda, pričamo o rock bendovima, koji, eto, snalaze se kako znaju i umeju, sviraju po garažama u nekim prostorima, hladnim, puno i vlage ili ne znam ja šta. Jedno vreme smo mi izašli u susret bendovima, pa smo im ustupali svoj prostor da mogu da vežbaju, da sviraju i tako dalje i tako dalje. Pa smo eto i tada došli na tu ideju da organizujemo taj koncert koji smo nazvali uz pomoć jednog našeg prijatelja, on je došao na ideju da se tako zove, Rock and Bore. Nadamo se sad, cela ta manifestacija ove godine prošla super, fantastično, odziv je bio isto odličan. Čak se i mesna zajednica Mladost oduševila i imamo podršku da i sledeće 2014. godine da to krene, Bože zdravlje, da bude kao možda neki tradicionalni koncert. Neki vid borske gitarijade, recimo, eto tako nešto. I opet tu smo da pomognemo koliko god možemo, šta je u našoj moći, naravno, jer nažalost, kao i sve, i mi smo, i zavisimo svi od financija i od svih stvari i tako dalje. Tako da se mi u principu u letnjem periodu uglavnom usredsredimo na tu našu vožnju, novac uglavnom koji imamo. Da, to je još jedno od pitanja. Čime se i inače bavite, osim što organizujete humanitarne akcije? Pa eto, kažem, u letnjem periodu, uglavnom se usredsredimo na tu našu vožnju, skupljamo novac da se vozimo neke malo duže, da kažemo, destinacije, koliko možemo, naravno, koliko ko ima mogućnosti. Nekad smo u situaciji da moramo po dvojica na motoru da budemo, da bi uštedili, jer mi se isključivo sami finansiramo, znači, nemamo nikakve prilive, niti nam neko dotira neki novac, niti daj Bože, znači, sve sami što skupimo, što uspemo, od plate, od ne znam čega, to je to, znači, sami se finansiramo i vozimo se, dok su u tom jesenjem, zimskom i, da kažemo, prolećnom periodu, eto, uglavnom se bavimo tim nekim humanitarnim stvarima, svirkama, organizujemo koncerte. Rok, moram da naglasim, naravno, da se ne shvatimo pogrešno. Tako da, eto, to je to naša neka organizacija, samim tim, eto, i to je plan za 2014. godinu, da Rock and Bore 2, Bože zdravlje, zaživi, da krenemo, pa ako bude u mogućnosti da pozovemo ne samo borske bendove, nego da to možda budu i bendovi sa strane, neki poznatiji bend možda, zašto da ne, mislim, sve što je moguće. I opet, kažemo, u saradnji sa mesnom zajednicom Mladost, koja nam stvarno izlazi u susret, kao i mi njima, sve što možemo zajedno da odradimo. Imamo neki dogovor da pomognemo deci sa posebnim potrebama, čim vremenski uslovi dozvole, da se opet na tom parkingu veliku tamo svi izađemo motorima, pa deca, eto, da dođu malo da se provozuju ko hoće motorom, ko voli, ko što i sve tako. Samim tim malo i da razbijemo neke predrasude, što ljudi misle da smo mi ne znam kakvi, da smo ovakvi, da smo nebitno šta, imam utisak da ljudi malo imaju onako drugačije mišljenje o nama što u stvari jesmo. Jeste, upravo tako, ispod tih kožnih jakni su meka srca i široko grudi ljudi ste u svakom slučaju, a to dokazujete, eto, ako ne na drugi način, onda ovakvim akcijama i ovakvim humanim gestovima koje stalno od vas vidimo i dobijamo. Naravno, da. Da. Evo da još jednom pozovemo sve one koji nas sada gledaju da dođu na... Tako je, znači danas, to jest večeras, 13. decembra u 22h, kreće humanitarna svirka, sva skupljena sredstva idu isključivo deci bez roditelja za paketiće i isključivo za humanitarne svrhe. Kažem, svirka je u 10, to je 122H, a tokom celog dana koja volja može da dođe u naše prostorije kluba, da koliko god želi doprinese ili već šta. Prostorije kluba su? Ulici Kralja Petra I, bez broja, preko puta Nove tržnice, već dobro poznata lokacija, mislim da svi znaju gde smo. Znaju, ali eto, da odmah ponoviti. Eto, čisto samo da napomenem, taj 1% ljudi smo možda mi, a taj 1% ljudi ne znaju nas, smatruju da smo loši. U stvari, taj 1% je vrlo bitan kod nas, da smo u stvari jako dobri ljudi. Da, mi ćemo nastaviti da vas promovišemo ovako kao što smo to i do sada radili i verujem da će predrasud o tome da ste loši ljudi biti za sva vremena. Da, pa, nadam se. Isto tako, ako nije, sam bih htio kažem, kome god treba neka pomoć, da ne spadne sada mi nešto na svoju ruku, ako treba nekom bilo šta, bilo kakav vid pomoći, mi smo tu uvek. Da li ja u klubu, da li Marko, da li bilo kod naših članova koje tamo može da dođe čovjek da se obrati, sve što smo mogućnosti pomognemo, naročito za decu, uvek smo tu.
Puno vam hvala još jednom što ste bili gosti Budilice i ja vam želim puno sreće u daljem radu i kada su humanitarne akcije u pitanju, a i kada je vožnja u pitanju. I srećan put gde god da krenete. Hvala vam. I vidjet ćemo se i narednom prilikom, naravno. Puno hvala još jednom. A sada ćemo do bioskopa, do 15. decembra, film Jobs od 19:21 sati. Ovog jutra delimo dva puta po dve ulaznice, 429, 429 i gledamo trailer.